nalazi Andrijana Radičević i reći će nam ko sve učestvuje u kvizu i da li su pitanja teška. U ovom kvizu učestvuju učenici 8. razreda zajedno sa svojim nastavnicima i oni su oformili svoje timove i izabrali po jednog nastavnika da im u ovom kvizu znanja pomogne. Sa kojom idejom je nastao ovaj novogodišnji kviz, reći će mi nastavnica Jelena Đurić i dobar dan. Dobar dan. Ovaj novogodišnji kviz nastao je prvobitno po ideji nastavnica srpskog koja je predaje u našoj školi i prvobitno su to bila pitanja samo iz srpskog jezika i književnosti. Budući da je vladalo veliko interesovanje đaka, a i nastavnika, mi smo ovo proširili već sledeće godine na sve ostale predmete i kviz funkcioniše tako što nastavnici raznih predmeta, grupi organizatora, šalju određena pitanja kviškog karaktera i naravno mi izaberemo ona koja smatramo da su zanimljiva i tako oformimo postavku kviza. Zatim se formiraju kvizovi, kao što ste rekli, 4 učenika izaberu jednog nastavnika i takmiče se u našem novogodišnjem kvizu. Za ovaj kviz svake godine vlada veliko interesovanje i đaka i nastavnika na kraju kviza dobiju simbolične nagrade, paketiće, ali ono što je najvažnije u ovom kvizu jeste da mi na kraju godine, kada je vreme već onako i prazničko i kada osmaci polako privode kraju svoje školovanje, da vide da mi i oni smo zapravo na istoj strani, iako to njima možda ne izgleda tako. I kroz ovaj kviz mi razvijamo timski duh, zajedništvo, prijateljstvo, a i takmičarski duh. I uvek se svi radujemo ovom kvizu. Da, i sa nama je Milica iz tima Sovica, pošto ima nekoliko timova. Milica, ali bilo i zabavno i edukativno? Jeste, sviđa mi se što su pitanja sva koja smo bar pominjali u školi, ali nisu ona koja previše često pominjamo, o kojima mnogo često pričamo. Tako da dopada mi se i to što sarađujemo sa nastavnicima u timovima, stvarno jako je lepo. Kako su sve pitanja bila? Je li bilo neko koje te iznenadilo? Pa, pitanja su sva vezana za gradivo koje smo obrađivali od 5. razreda iz svih predmeta. Iskreno nisam očekivala pitanje koje smo radili na tehničkom o ohmima, jedinici za otpornost struje, ali bilo je zabavno. Šta kažu tvoji drugari, vršnjaci? Pa i njima, bar mislim da se i njima dopada. Nismo stigli da pričamo još uvek o utiscima, ali mislim da im se dopada. Hvala ti, Milice. Evo, ovo je jedan lep primer, dakle, duha zajedništva, kako se on neguje između učenika i nastavnika ovde u osnovnoj školi Danilo Kiš i možda bi ovo mogla da bude praksa i u osnovnim školama, ovako jedno zagrevanje za lepu atmosferu pred kraj godine i uoči praznika.